brałem coś tam. Chłopa. Ti je bliže od 100 metara? Nije, ja kad sam ga merio u žitu bio je 98. Znači učiš malo. Znači možda na 100. Da, 110. Tako. Bo prava da njega nema. Ovaj gore gornji je fin, ovo dole ne mogu... Pa je tamo iza njih još dva komada trče. Čestite na vašem prvom vojzarskom srndaću, ako je prvi. Hvala, jeste. Klekni jednom nogom dole. Sve ustaljene povrde.